Naša najbolja rukometašica Svetlana Ceca Kitić nedavno je otvorila pekaru na Novom Beogradu. Ekipa Informera posetila je Cecu na novom radnom mestu kako bi saznala šta je motivisalo čuvenu sportiskinju da počne da se bavi pekarskim zanatom. Stvarno to malo zvuči to kao kad bi astronaut počeo da se bavi poljoprivredom, jer, ali verite mi, samo taj moj možda temperament, nešto što prosto je došla jedna faza životna kad sam sve svela, doterala u red i došla do nekog mirnog stanja koji mi uopšte ne odgovara. Naime, ja u sportu, verovatno se čudiš, nisam ostala u sportu, a ja u sportu ne mogu da radim ono što najviše volim, a to je da budem trener. Zbog toga što sam radići kao trener, posle jedno-dve napredne utakmice pala u nesvest, otišla sam na pretrage i konstatovana je prva meča Štitne zvezde koja apsolutno drži stres, a vi znate, trenerski posao nimalo nije lak. I onda sam ja naravno izabrala zdravlje umesto te trenerske karijere i novca koji ide u sve to. I jednostavno druga neka funkcija me uopšte nije interesovala, neka kancelarija i tako dalje. Dostavila mi je neka aktivnost, nešto da radim i obratila svom kumu, Radivoju Koriću. I on mi je rekao, Cico, ja otvorim sa otacima pekaru Patrini, ajde budi naš četvrti član, četvrti ortak s tim da izaberi šta ćeš da radiš, pošto ti ime to dozvoljava. I ja sam došla tu i po par sati bila, rekla da sam ja suvlasnik, da je pekara okej, da su proizvodi odlični, tu nešto malo pomagala i nije prošlo par dana, razbole se dve prodavačice, koronu dobiju i onda sam ja uletela tu kao prodavačica, na prodajno mesto prodavačica, ajde tako kažem, i počela prodajem peciva, sve što ide kuvana jela i to se meni neverovatno svidi, jer je tu radi sa ljudima, posao je lagan, kulturan, fin. Jedino što su ljudi bili prosto iznenađeni, otkud Ceca Kitić, jer to je baš ono bilo za iznenađenje. Međutim, rekao sam da sam dokona, da nemam šta da radim, da mi se to sviđa i nimalo meni to nije za nešto da se puno čudi. U prijatnom razgovoru sa Cecom saznali smo da je zadovoljna svakim aspektom svog posla i mušterijama koje su vrlo ljubazne i lokacijom koja je izuzetno atraktivna. Klijentela je pristojna, to su obično IT-evci koji nemaju ni vremena da ustanu kamoli nešto spreme, majke, koje su zaposlene žene koje nemaju vremena ili samci. Tako da sam vrlo zadovoljna prometom, trudim se da stvarno kvalitetom, jer sam mišljena da sve u životu opstaje i dobro ide samo ako je kvalitetno. Ni ovaj posao nije uznapredovao naglo. Ceca je najpre morala da se pokaže kao dobar poznavalac pekarskih proizvoda, ali i kao dobra i ljubazna prodavačica. Kad sam i radila onoj prvoj posli kao prodavačica, tu sam negde napravila taj kontakt sa ljudima takav da već maltene 80% su mi stalne mušterije kojima možda ne znam imena, ali znam gde rade, koje brige muče, koju decu imaju, bake i deke koje su sami, kojima treba priča, koji žive tu sami, njihove bolesti, pa se onda, evo i danas se zabrinuta, nemam jednog deke koji obično šeta i kada je kiša i kada sa kucama, ima 92 godine, odavno ga nisam videla i zabrinuta sam i baš da se ovih dana raspitam što ga nema. Osim što se trudi da ponudi najukusnije pekarske proizvode, Ceca istinski brine o svojim kupcima i jako ceni njihovo mišljenje. Njihove kritike, savete, vrlo rado prihvatam sve sugestije, ja sam tu zbog njih, i kritike, kažu mi nekad ovo je malo slano, ovaj pasulj više nije, ovaj burek, tako da pokušavam naravno i mislim da ustavam da im izađem u susret. Tako da je to ono divna jedna stvar i veoma sam, mislim da nema toga verovatno i da nisam ustvarila taj kontakt s ljudima, verovatno ne bi radila. Spoj pekara i sporta zaista izgleda nemoguć. Naša Ceca danas je posvećena samo pekarstvu, a sport oživljava kao lepu uspomenu. Žalim za onim starim vremenima, tu kad je sport zaista bio čist, kad je sport bio zbog sportista, kad su sportiste bili centralne ličnosti, kad su sportisti bili uvaženi, poštovani, nije tu bilo puno para i neću ni pričati, uvijek kad pomenem to pare su na zadnje mesto, ali sad je sve to postalo. Zato sam negde i otišao i ne privlačio više taj sport, jer to više nema veze sa sportom.
nekako su uprljali tu moju neku sliku čistoće tog sporta koje ja pamtim i verujte me, ne nedostaje, ali vrlo rado popričam sa ljudima, ja se sećate vi olimpijade, se sećate Lige šampiona, ja vas, negde ljudi i vole negde da se vrate kroz tu priču o ono stara, dobra vremena. Desi se ponekad da se ljudi zbune, da je ne prepoznaju odmah ili je pomešaju sa nekim drugim. Ceci su upravo te situacije najinteresantnije. Ušao je gospodin i rekao, ne, nemoguće. Vi tako ličite na Cecu Kitić? Ja kažem, ja znam, govorim i svaki dan, ja ne znam, ko je ta žena? Vi ne znate najbolje, ona je najbolja na planeti, ali vi ste dvoje, nije vam, ja moram da vas slikam. Ja kažem, nemojte, molim da mi slikate ko je ta žena, tu ženu moram da upoznam, jer meni je do ovde te Cece Kitić. Ko je ona, jel, mlada šta, ja... Pa možda ste vi mlađi, ona je možda starija, ali nemoguće, niste čuli. I sad ovi moji iza počinju da se smeju, onda počinju, ja kažem, jesu, on kao, nemoj da mi zavitlava, tako. To je jedna, a druga je ušla jedan, ja, ne mogu da verujem, ja sa Šekinićem služi, ja kažem, molim, ja kažem, ja šicam dobro, ali nije pište nego lopta. Jao, izvinite, i odi veliku čokoladu Milku mi. Kupi, kao, ima kažem, nije problem, neko, ja sam počusavala, ja sam Šekirić, izuzetno lepa žena i uspešna, iza svega lepa. I rekao, ma da, ne ljutim se, ja tu šalu napravim. Ja, izvinite, kako sam mogu, i dobim na veliku Milku čokoladu, rekao, od sad, ako ćeš da mi kupuju svaki put, i meni kaže da sam ja sa Šekirić.